U Sopoćanima sam bio, a bio sam i sa njim isto. Često ja i đakon Ivan smo često bili tamo. Voleli smo da odemo tako do manastira i da budemo par dana u godini malo tamo i tako dalje. Smirenje to veliko. I tu je bio jedan monah koji je znao sveto pismo na pamet. Svaki pasus, svaki citat i tako dalje. Taj nije pričao. I kad god se desi neka situacija, on ispriča nešto iz svetog pisma što ima veze sa tom situacijom i to je bilo mnogo smešno. I onda su se po manastiru svi smejali. On je bio kočkalja otprilike. I svi su se smejali. I njemu iguman zabranio da priča. Rekao, nemoj rekao ti da pričaš ništa, bolje da ćutiš. I taj nije imao bagoslov da govori. Mora da ćuti. I jedna večernja služba bila, magarac paso tu u porti i magarac se odvezo i za vreme službe krenuo i došao u crkvu. A stao ovako na vrata i gleda sad unutra u crkvu šta ima. I sad ovi gledaju ovako magarca, magarac gleda njih, a ovaj digo ruku hoće da pukne. Setio se nešto iz Svetog pisma. Sad iguman gleda njega, pa gleda onog magarca, pa razmišlja pa šta bi to moglo da bude u Svetom pismu. Vezano sa tim. I sad ga kopka, sad ne može on da izdrži. Blagoslovi njemu. Ajde, reci šta imaš. Zanima ga. I on odmah citat izbaci, kao iz keca, kaže, i dođe među svoji, svoji ga ne prepoznaše. Od večernje više nije bilo ništa, svi se smejali. Dobro, ajde, dosta, sad ćuti, više nemoj da pričam. Dođe među svoji, svoji ga ne prepoznaše.